Tada odlučuju da se presele kod Milana, Višnjinog već odraslog sina iz prvog braka. Ona je ranije bila udata za Obrena, po kome se njihova deca prezivaju Obrenovići. Posmatrajući Džina, Milanu pade na um zanimljiva zamisao. Mogli bismo da trgujemo stokom, brate. Ti imaš iskustva u tome. Tako Milan i Miloš, koji je proputovao celu Srbiju i naučio gde se povoljno kupuje, a gde prodaje, počinju unosan posao. Porodica sada živi mnogo bolje. Dobro čuvani i negovani džin izrasta u snažnog bika.